kao musliman, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio za svaki stvar. I isto ja hoću da sada nešto pričamo zbog naš pozdrav. Naš pozdrav je Assalamu alaikum. Assalamu alaikum to znači mir vama. Obično na svake države imaju razni riječi, ovdje većina ljudi pričaju kao dobar dan, u Njemačkoj se kaže guten tag i good day, to znači to su razni riječi. Faktički kada mi kažemo kao dobar dan i nema neki značenje, ali kada čovjek kaže Assalamu alaikum, onda ima ljepota u tome zato što ovdje čovjek ostavi poruka da mir vama, to znači nemoj da bojiš od mene, nemaš strah od mene, dobit ćeš mir od mene, dobit ćeš ljubav od mene. I onda čovjek ko čuje taj pozdrav, on treba da odgovori wa alaikumus salam, to znači i mir vama. Kada jedan čovjek dadne mir, poruka mira, onda u uzvrat drugi čovjek on isto treba da odgovori i mir vama. Mi treba da napravimo ovo navika kad god uđemo kod kuće, kada god izađemo iz kuće, kada sretnemo sa nekim, kada pričamo preko telefon, ovo treba da bude naš pozdrav. Assalamu alaikum. Ovo je sada kratko, ali pun je ovo pozdrav je Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To znači mir vama, Assalamu alaikum wa rahmatullahi, sa Božje milost i da bude Božje blagodat, Božje barakat nad vama. Obično ako jedan čovjek kratko priča, on će dobiti manje svab. Ako pun priča, cijela rečenica, on će dobiti više svab. Kaže se jednom, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio sa svoje sledbenicima, došao jedan čovjek, on rekao Assalamu alaikum. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao 10, to znači da čovjek dobio 10 svapa, 10 nagrade. Malo poslije došao jedan drugi čovjek, on rekao Assalamu alaikum wa rahmatullah. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio 20, to znači 20 svapa. I poslije kratko vrijeme došao treći čovjek, on rekao Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao 30 svapa. Ali obično neki ljudi pričaju kratko, samo kažu Assalamu alaikum, to je redo. I neki ljudi samo kaže salam i onda neki kažu salamu alaikum, ne kažu Assalamu alaikum, ali neko na svoj način samo kažu salam. I ovo je opet poruka je mira, ali nije baš prikladno za nas da mi samo da skratimo, toliko skratimo i da ne kažemo za takav način, za koji način časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio. I onda dalje je poslanik rekao, oni mlađi kada sretnu sa starima, onda mlađi treba da prvo kažu Assalamu alaikum. Ako jedan čovjek ili manje grupa prolazi kroz velike grupe, onda koja je manje grupa, oni treba da prvo nazivaju Assalamu alaikum. Ako neko poslanik rekao čovjek ide pješke i on treba da kaže Assalamu alaikum onima koji su sjedi. I ako čovjek žaha, sada mi nemamo ovdje tako da ljudi žahaju na konjama ili kamelima, većina ljudi koristi auto ili može da neko vozi bicikl, on može da kaže Assalamu alaikum drugima koji idu pješke ili da stoji. I kada su iste godine, onda ili način na svaki način, taj čovjek koji kaže prvo Assalamu alaikum, on će imati više savab nego koji da odgovori.
I na primjer ako neko vama kaže Assalamu alaikum i onda časni Kur'an kaže ovo isto pozdrav je kao poklon. I časni Kur'an kaže kada neko vama pokloni onda ste dužni da vratite isti poklon ili bolje. Šta može da bude bolje poklon? Onda vi dodajte wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, to znači onda ste vi dali njemu više, vratili se više, dobili ste manje i vratili ste više, onda bi bio više savab. U doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem neki jevrije, oni su namjerno kada su nazvali pozdrav, onda oni su rekli za časnog poslanika assalamu alaikum. Ovo je puno opasni riječ assalamu alaikum, to znači neka vama bude uništenija, da vi budete uništeni. I Hazrat Aisha radijallahu ta'ala anha jednom prilike bila prisutna i kada je ona čula, ona je bila luta, ona rekla wa alaikum salam i neka tebe bude uništenija i još bila ona luta. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Aisha neka strpiš, ti nisi čula šta sam odgovorio, ja sam samo rekao wa alaikum i neka vama bude uništenije. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao šta sam ja rekao, ovo će biti primljen kod Boga. A šta se oni mene ovako na takav ružan način, oni su mene pozdravili, Allah neće slušati njihov pozdrav. I tako ovo treba da nama bude jasno šta je naš pozdrav. Ovo je lijep pozdrav i mi treba da koristimo, mi treba da naučimo svoje djece od male noge i mi treba da učimo prevod od toga. Isto assalam je jedan ime, Božje ime isto. Salam je jedan Božji atribut. I salam to znači onaj koje dadne nama siguranje, koje osigura za nas sve, da naš život, za hrana ili bilo šta, on osigura sve i on čuva nama, zato što ako nema Božje zaštita, mi ne možemo da ostanemo živ, ne možemo da šetamo, da hodamo. Tako ova pozdrav treba da mi više koristimo, da treba da imamo navika i čak nije grije ako vi naučite nemuslimanima i ni kažete šta to znači, šta znači assalamu alaikum i oni bi naučili i oni bi onda vama pozdravili na ovaj način i neka tako da bude da ovo salam alaikum što mi koristimo to bude za takav način da kada mi pozdravimo da ne ostane samo naš pozdrav nego da ovo bude poruka mira, da mi širimo mir u širom svijetu, da ovo ime salam i ime aslam da postane simbol mira i neka mir vlada nad svijeta i kod nas i unutra nas, naše duše dobijaju taj mir i neka Allah tako čini. Assalamu alaikum wa rahmatullah.